Filip Car nekoliko dana pred porođaj Aleksandre Nikolić prvi put se pojavio pred kamerama Pink televizije i otvorio dušu u odnosu sa trudnom starletom. Dobro sam, malo sam napet. Na 90% sam stana uređenja. Aleks, čekam svaki trenutak. Svaki dan su ti pregledi. U iščekivanju sam samo da mi se javi kad krenu te kontrakcije da je blizu porođaj. U principu je sve idealno. Ona se osjeća dobro, mala je idealna, sve je dobro. Samo se čekaju te kontrakcije da se povećaju kada je spremna da ide u bolnicu, rekao je car. Turbulentno je bilo, bilo je svađa i pomirenja i svega nečega od kako smo izašli. A sada je došao period koji je najzdraviji za sada. Jeste da smo odvojeni, čujemo se i vidimo svakodnevno. Meni bi bilo draže da se mala rodila ovde zbog papira i sve. Znam koliko se moja porodica borila da se napravi dvojno državljanstvo, a njoj paše to sve da su joj tu mama, sestra i sve to, rekao je car. Car je ekskluzivno otkrio da Aleksandra i njihova naslednica planiraju da se dosele u Crikvenicu, u novi stan za koji se Filip obrinuo da na vreme bude spreman za dolazak malene carice. Iskreno ću ti reći ekskluzivno, moj i njen plan je da kada se mala rodi, ja ću doći tamo da budem uz njih, da vidim dete i nju. Posle toga ona ide kući, izaći će iz bolnice, mora da ide na odmor od 20 dana, dok ne bude mogao da ih dovedemo ovde. Što se tiče našeg odnosa, to su bile svađe nebulozno oko sitnica. U početku njene trudnoće je bilo u redu, pa je prelomilo kasnije. Stalno su se dešavale stvari koje smo mislili da neće. Sve je to iza nas, bit će malo teško oboma. Ima ona tamo majku i sestru, tu je i moja porodica, ali je sada pravo vreme da se nas dvoje pokažemo kao roditelji. Jer nemaš lufta i priliku da se svađaš i raspravljaš oko gluposti. Daćemo jedno drugom šansu i priliku, ne samo zbog toga što će nas vezivati dete i što ćemo morati da funkcionišemo zbog deteta zajedno, nego smatram da imamo emociju i ja prema njoj i ona prema meni. Ako ništa drugo, ne samo zbog naše ljubavi, nego i zbog deteta. Da pokušamo da oformimo porodicu i da živimo zajedno, istakao je car.